Ako gledate ovaj snimak, znači da je plandemiolog još uvijek živ, odnosno ja. A koliko će to još trajati, pojma nemam. Dakle, ovo nije prvi put da snimam ovakvo obaveštenje, a voleo bih da jeste, ali nažalost nije. Dakle, pre više od 10 godina ugasili su mi kanal Anticenzura. Nestale su godine rada, stotine snimaka, mnogo vremena, truda, novca, intervjua i jedan klik i kao da nikada nije ni postojalo. Onda je došao plandemiolog, odnosno korona, i to je trajalo neko vreme i onda je plandemiolog ugašen, možda to neki ne znaju. Ja sam onda otvorio ponovo drugi kanal Plandemiolog, otvorio sam i Odise, imam 3 kanala, da bih sačuvao bar neki snimak, pa sam za svaki slučaj otvorio i Plandemix, ne zato što volim da pravim rezervne kanale, nego zato što sam shvatio da na internetu ništa nije stvarno vaše. Vi možete da uložite godine života, neko drugi uloži samo jedan klik. Posle toga su mi skinuli monetizaciju na oba kanala. Ne na jednom, nego na oba. Morao sam da snimam onda nove video snimke, da brišem stare, da dokazujem da sam ja, zvuči kao loš, naučno-fantastični film. Nekoliko puta su me odbijali, ali ja sam svaki put ponovo sve iz početka. Na kraju sam uspeo. Dobio sam monetizaciju ponovo. Pomislio, dobro, valjda je to to. Naravno da nije. Plandemix već godinu, možda i 2 godine praktično ne koristim. I onda danas iz čista mira u jednoj sekundi stiže mail, seksualno eksplicitan sadržaj ili golotinja. To je otprilike kao da vatrogasca optužite da je izazvao požar i to još bez ikakvih dokaza. Svako ko je gledao snimke zna da se tim temama ne bavim. Ali lepota digitalnog sveta je što ne morate ništa da dokazujete. Dovoljno je da sistem nešto kaže i onda ste krivi. Ne zato što jeste, nego zato što im se može. I to je u stvari zanimljiva lekcija. Jer ljudi često misle da je cenzura kada neko dođe i kaže ovo je zabranjeno. Ne, moderna cenzura je mnogo elegantnija. Ona samo učini da vaš rad jednog dana više ne postoji, bez velike drame, bez objašnjenja koje ima smisla. Samo nema vas. I zato već duže vreme sve što pravim pokušavam da sačuvam na više mesta. Iz tog razloga na ovom kanalu, na svim mojim mrežama nalazi se jedan link, link 3, i tamo su linkovi ka svim mrežama na kojima sam. Doduše trenutno neaktivan. Tu su i moji kanali Odise i nešto starih snimaka koji su preživjeli. Ne zato što mislim da će bilo koja platforma trajati večno, nego zato što sam već naučio da se ne oslanjam samo na jednu. Možda će zato i ovaj kanal trajati još 10 godina, možda još 10 dana, možda još 10 sekundi, ne znam, i zato ovo nije oproštaj, ovo je samo jedno obaveštenje. Ako jednog dana ukucate Plandemiolog i ne nađete ništa, nemojte odmah pomisliti da sam nestao, samo potražite link 3. Dokle god postoje internet, verovatno će negde postojati i neki trag. A ako nestanu i svi ti tragovi, onda će bar ostati zanimljiva priča o vremenu u kome je bilo lakše obrisati 10 godina nečijeg rada nego pogrešan komentar ispod videa. To je valjda taj napredak. U dolini gde je sunce nacrtano, gde je nebo plastično i toplo, šetaju nasmejani ljudi, bez pitanja, bez bola.
Na ekranima mali stomaci svetle, u očima reklame gore. Neko peva uspavan po svetu, dok tiho nestaju zore. Teletubbies i zombi, ista praznina u očima. Jedni mašu dok ih gase, Drugi čute među grobovima. Teletubbies i zombi, jedna duša bez sećanja. svi hodaju istim putem. Do digitalnog vaskrsenja. Neko je ukrao tišinu ljudima, Zamenio je signalom, sad svi govore iste reči. kao molitvu pred ekranom. Deca crtaju antene, majke scrolluju bez glasa, a gradovi puni svetla. Mirišu na kraj sveta. Teletubbies i zombi, ista glad u kostima. Jedni plešu za kamere, Drugi tumaraju ulicama. Teletubbies i zombi, jedna scena ispod kože. kad nestane struje jednog dana. Možda čovek opet može. I dok poslednji ekran treperi, U sobi bez molitve, neko će prvi put u mraku videti sopstvene kletve.